Rekao sam to, a gospodin zamenik gradonačelnika Miloš Solić je odgovorio da sam širio dezinformacije, da bi u tom istom priči rekao da je nacrtan ugostiteljski objekat i u njemu toaleti. A onda je rekao, objekat nije izgrađen, nema ni toaleta. U čemu je onda dezinformacija? Pa on je upravo rekao dezinformacija, a onda potvrdio da je bio ucrtan objekat. Ja nisam imao pristup predmeru i predračunu, nisam izvodio radove, nisam radio projekat i nemam te informacije, ali sam sticajem okolnosti video i u tom projektu je dato nekoliko objekata koji trebalo se izgrade, da li će biti i kada će biti u okviru Trđave? U okviru tog kompleksa. Da, dobro. U okviru tog kompleksa je bio predviđeni su nekoliko objekata, nešto, ja ne znam detalje, pa bi bilo nerazumno govoriti o detaljima, ali ih je svakako bio ucrtan objekat koji u svom sastavimo. Grad Pirot, odnosno ljudi koji su odlučivali, su mogli da izaberu da li im je potreban takav objekat ili ne. Ako su već dobili novac, a ja sam otišao do Kalea i pogledao, skoro 700.000 eura je potrošeno za ono restauraciju, odnosno saniranje zidova. To je preko 80 miliona dinara. Tim parama su mogli da predvide onda izgradnju objekta, jer vidimo da tamo se dešavaju neki događaji. Imamo kulturno dešavanje i pozorište je predstave odigrane. Skupljuju se po različitim osnovama, što je dobro. Da. I to je stvarno je korektno da se ta površina koristi. Ali kako da se to organizuje ako se nisu setili da predvide i izgrade objekat od tih para? Mogli su jedan zid da ne urade, a da se uradi ovo. Znači, moglo je razumnim pristupom da se to uradi. Jedino me čudi zamenik gradonačelnika, gospodin Miloš Solić, koji je toliko puta ponovio gospodin Zlatko Jovanović, zna nešto. Pa znam, mnogo više nego što oni očekuju, ali to je moja stvar koliko ja znam. Činjenica je da je grad Pirot sa tim parama mogao da predvidi tako nešto i da bude razumno. Jer sada ljudi odu na bilo kakvo dešavanje tamo. Nema toaleta, to znači da su prinuđeni da rade alternativna rešenja. Da se programiraju. Pa, ili to, ili da imaju alternativna rješenja. To su drvo, žbun, neka rješenja koja nisu primerena tome.